Dobroveče. Sledi novo izdanje Ludničke hronike, hronike opštine Babušnica u kojoj govorimo o događajima koji su važni za život meštana ovog grada. Večeras govorimo o turizmu u ovoj opštini. Sa nama je Milan Stamenković, direktor turističke organizacije Babušnice, kome želimo dobroveče. Dobroveče. Mi smo o tome, Milan, izveštavali. Na početku krećemo sa Vodijadom. Sedma Vodijada je održana 20. oktobra, bila je veoma posjećena. Prvi put na otvorenom, to je, da kažemo, kako smo mi govorili u našim izveštajima, jedan od brendova Babušnice. Dakle, na početku ove naše ludničke hronike, osvrt na Sedmu Vodijadu. Pa da, dobro ste rekli, jedan od brendova Babušnice, možda i najznačajniji brend u ovom trenutku. Ima tu još proizvoda koji su bili kroz vreme, koji su okarakterisali proizvodnju nekog dela Babušnice ili nekog sela, ali Vurda je u jednom trenutku zamrla. Vurdijadom 2012. ponovamo je zaživjela. Vurdijada je u tih 6-7 godina, zadnjih 7 godina, doživjela više transformacija u svog oblika, zato što je sama manifestacija rasla. Od nas organizatora je traženo da ispratimo što veći broj posjetioca i što veći broj prijava učesnika, da i tako i sama Vurdijada menjala oblik, tako da smo ove godine došli do jednog novog prostora. Vurdijada je prvi put u celosti urađena na otvorenom. 2014. je prvi put bila podeljena, pola Vurdijade je bilo na otvorenom, pola u zatvorenom. Ove godine, 2018. smo bili svedoci da je cela Vurdijada bila na otvorenom, preko 200 izlagača. Upravo vidimo i kadrove na našem ekranu, zaista mi smo bili, naravno, izveštavali smo o tome. Prvi put na otvorenom, 200 izlagača, lepe tezge. Tako je, meni je drago da je ministarstvo, resorno ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija našlo za shodno da pomogne našu organizaciju, našu manifestaciju. Ove tezge što vidimo, to je donacija Republike Srbije, to je resornog ministarstva koja ostaje u trajnom vlasništvu. 40 tezgi u etnom stilu je došlo u Babušnicu, koja ostaje u trajnom vlasništvu turističke organizacije koje će biti upotrebljene ne samo za Vurdijadu, nego i za druge manifestacije sličnog karaktera i za organizaciju drugih stvari. Samo Vurdijada je, mogu da kažem, da je prerasla sva očekivanja. Veliki broj posjetioca, malo je taj dan bio hladan, pa možda i tu malo, možda bi bilo još više ljudi, ali smo mi zadovoljni, preko 10.000 ljudi je prošlo kroz taj prostor. To je deo gde je kupališni kompleks, da kažemo tako, sportski centar. Sama turistička gazda je kupališnim kompleksom, tako da nam je to bio najzgodniji partner na uređenje gde bi mogli da odgovorimo o tom velikom zadatku. I se to osetilo, izvinjavam se, se osetilo to, da kažemo, na džepove Babušničana? Pa da, naravno, veliki broj ljudi, veliki broj priliv ljudi sa strane, tako da i kafane i kafići i prodavnice rade punim kapacitetom celog vikenda, i petak i subota i nedelja. Veliki broj dođe i poseti samu Vurdijadu. Sada je Vurdijada izmeštena iz centra, pa su malo se osetilo da su ljudi koji drže svoje lokale u centru imali malo manji promet koliko su očekivali, kako su imali prethodnih Vurdijada, ali bože moj. U svakom slučaju, 90% izlagača i posjetioca, koliko smo mi videli, su zadovoljni promenom prostora, zato što je sala u kojoj je do sada održavana Vurdijada bila premala da primi sve ljude koji žele da obiđu Vurdijadu. Mogu da kažem da je, ne samo što kao mi organizatori turističke organizacije i svi koji pomažu organizaciju Vurdijade, da nekog ne zaboravim, da ne nabrajam, ne samo mi da smo morali da evoluiramo Vurdijadu i da napravimo jedan veliki iskorak napred kroz ovih 7 godina, nego su i sami, meni jako da su sami proizvođači Vurde uvidjeli šta su mane, prednosti same Vurdijade, način prodaje, marketinga, pakovanje proizvoda, tako da je to jedna lepa, velika tema. I oni su se zaista spremali, to smo mi vidjeli na licu mesta. E sad, jedno pitanje koje je veoma važno, ta ekonomska strana svega toga. To jeste brand, ima puno učesnika, puno meštana iz samog grada i iz sela u Babušnici. Da li od toga, da kažem, može da se živi? I gde se oni, neke su ljudi rekli, čak šalju u Vurdu i inostranstvo? Ajde, napravit ćemo jedan presek ovako da bi mogli da vidimo neke parametre. 2010. 11. 12. Vurde se prodavala veoma retko, ponedeljkom na pijaci u Babušnici, par tezgi. Mi sad smo uspjeli da marketingom podignemo svest o tom proizvodu, o kvalitetu tog proizvoda. Sami proizvođači su uvidjeli šansu da ne prodaju sirovo mleko
Problem sad babušnice je sirovina, to jest nema sirovog mleka za preradu u Urdu, ali imamo jedno desetak poljoprivrednih gazdinstva, možda i celih 15, koji ili imaju dopunsku zaradu, dobru dopunsku zaradu od Vurde, tokom cele sezone proizvodnje Vurde, znači od septembra do maja meseca se bave proizvodnjom, ili im je to osnovni izvor prihoda. To su domaćinstva koje sad već imaju od 5 do 10 grla krupne stoke i svoje mleko ne prodaju kao sirovinu, već kao finalni proizvod. Rekao sam pre malo da su sami proizvođači uvideli prednost proizvodnje, prednost marketinga i edukovali su se u načinu pakovanja i plasmana Vurde, što je jako dobro, tako da Vurda putuje širom Jugo Srbije sigurno, dobar deo putuje za Beograd, a neki šalju i u inostranstvo se šalje Vurda, stalno svakodnevno su pozivi u turističkoj organizaciji ili da, direktno ka proizvođačima. I sama osnovna ideja Vurdijade, ja ću to sada ponovim hiljaditi put, je da spoji proizvođača sa direktnim kupcem. Ne trebamo mi tu da budemo neki posrednici. Oni sad već svi imaju svoje vizit karte, imaju etikete na kojima su brojevi telefona. Imaju tržište, kažu imaju tržište. Tako je, koliko proizvedu, toliko plasiraju na tržište, što je jako dobro. Znači da tu, što se tiče same Vurde kao proizvoda, treba raditi na zaštiti geografskog porekla i treba raditi na omasovljenju fonda krupne stoke, da bi imali što veću sirovinu, da bi se vršila proizvodnja, to je proces pravljenja. Kad govorimo o tome, znači, mi smo tada znači, snimali i zamenika predsjednika opštine Gorana Dimitrijevića, koji nam je rekao znači, da opština je, pomaže u granicama svojih mogućnosti proizvođače, razne subvencije, tu ste i vi pomažete, evo, ovoga puta je pomogli i ministarstvo trgovine i turizma. Dakle, najveći u stvari je problem sirovinska baza, je li tako? Tako je, sirovinska baza je trenutno najveći problem u procesu proizvodnje, bez nje nema ništa, čak mogu da kažem da ozbiljni proizvođači, eko mlekarica koja pravi Vurdu u najvećim količinama u babušnici, koja je jedina kao mlekarica i registrovana, oni čak u nedostatku sirovine dovoze iz Niške, iz Pirotske mlekare, Pirotske mlekarske škole, kupuju mleko ili iz Niške mlekare kupuju mleko da bi mogli da odgovore zahtevima tržišta. Naravno, što se tiče samog stočnog fonda, te baze za sirovinu, tu turistička organizacija ne može puno da učini, može samo da apeluje i da kaže da je stvarno to veliki problem i da subvencije za poljoprivredu za neku narednu godinu 2019-2020 treba da idu u tom pravcu. Ja sam dao jedan predlog lokalnoj samoupravi, o tome će tek da se raspravlja i razgovara, da pošto ove godine mogu da pohvalim subvencije lokalne samouprave za poljoprivredu i da je imalo tu više stavki i voćara i povrtara i stočara i svega imalo tu, da ipak treba se stavi akcenat na stočarsku proizvodnju mleka, znači za proizvodnju mleka pričamo, i da ja sam zagovornik jedne ideje da ljudi koji proizvode Vurdu, da i oni imaju svoju kategoriju subvencionisanja od strane lokalne samouprave, da im se na taj način omogući lakša proizvodnja, to jest lakša prerada mleka i dobijanje, sam proces proizvodnje Vurde. Imate, da kažemo, pravog promotera, to je Lepi Brka, koji nam je tada rekao, ja ću da pročitam šta je tada rekao nama u izjavi, kaže, često sam u ovom kraju, je hrana odlična, ljudi gostoprimljivi, svima kažem da ako hoće da probaju pravu Vurdu, treba da dođu u babušnici. Govorio je, na primjeru, kako je danima tražio Vurdu u Beogradu i oni su govorili imamo Urdu, a ne Vurdu, i onda je on rekao treba doći u ovo mjesto i probati pravu Vurdu, ali prava Vurda dakle u babušnici. Pomenuli ste geografsku zaštitu porekla, na tome se radi već godinama, dokle se stiglo, to je dug i mukotrpan posao. Jeste dug i mukotrpan posao, krenulo se u to 2013-14 u tu priču, da kažem, u tu avanturu. Velika je tu papirologija u pitanju i to je skup proces prevashodno. Treba tu i pravnika i tehnologa, treba izraditi elaborat o procesu proizvodnje Vurde, i tu stalo se u nekom trenutku. Ja se nadam da će u nekom trenutku to i da se pogura, da izađe na pravi put. Trenutno mislim da su financije tu najveći problem. Da. Sad malo da otvorimo priču, dakle, vezano za druge turističke potencijale babušnice, šta osim Vurde, znači, nudite turistima u vašem gradu? Pa dobro, ja mogu prvo da kažem neki malo veći problem koji je u turizmu u babušnici, to je rak rana celog Pirotskog okruga Zvonačka Banja. Ja se nadam, ja sam imao par razgovora sa predsjednicom opštine koja je razgovarala sa vlasnikom hotela
i kupališnog kompleksa u Zvonačkoj banji koji je dao saglasnost da se nađu investitori ili da se nađe čovjek koji želi to da stavi u funkciju i na noge. Tako da se ta priča Zvonačke banje pokrenula sa mrtve tačke, to je bilo u septembru, su ti razgovori objavljeni avgustu. Pokrenuto je sa mrtve tačke, mi smo poslali par mailova nekim ljudima koji su ranije bili zainteresovani, mislim da će biti nekih i pregovora u toku zime, tako da se nadam da će Zvonačka banja da zaživi, ali pravi turizam, da kažemo, gde ljudi noće pet i više dana, gde se zadržavaju u jednom mestu, troše svoj novac, provode vreme, koriste dodatne sadržaje, kupuju proizvode, je pravi potencijal je Zvonačka banja za ceo Pirotski okrug, a ne samo za Babušnicu. Banja se nalazi na tromeđi i tu bi svi imali koristi. Naravno, tamo je katastrofala infrastruktura, putna mreža u veoma lošem stanju. Hoću da kažem, samo da dodam u prilog tome, je nedavni razgovor ministarke Zorane Mihajlović sa rukovodstvom Pirotskog okruga, bila i vaša predsjednica, gde je ona obećala da će ministarstvo pomoći da se konačno rekonstruiše put, dakle, Pirot Babušnica i Babušnica Zvonačka banja. Da, meni, ja sam čuo rezultate tog razgovora i meni jako drago, to sam ja hteo sada da kažem, da je konačno država malo pogledala i na našu stranu, jer je infrastruktura ka toj banji stvarno katastrofalna, a mogu da kažem da je taj kraj Zvonačke banje, nekada zvan Derakul, i možda i najlepši kraj celog Pirotskog okruga, znači od manastira Sukovo pa ovamo do Strelca, to je najlepša priroda koju Pirotski okrug posjeduje. Teško da neki krajolik može da konkuriše tome, ali nažalost je zapostavljen. Tu su i Pirotska i Dimitrovgradska sela i Babušnička sela i stvarno to vidim kao veliku šansu, jer je sama Zvonačka banja na 10 km od autoputa, na 80 km od dve velike vazdušne luke. Evo, svedoci smo da je Niš, postoji jedan značajni aerodrom. Tu je aerodrom Sofija, tako da je potencijal same Zvonačke banje nevjerovatno, nevjerovatno velik. Samo tu treba malo da se uradi infrastruktura, da se nađe investitor. Prethodnih godina je bilo zainteresovanih ljudi, sigurno će se naći opet neko ko je zainteresovan da investira u sam hotel i da obnovi to, da stavi na noge, i onda će smešteni kapaciteti u celom okrugu i taj banjski turizam dati sasvim jednu drugu i ekonomsku notu i privrednu notu našem celom kraju. Rekla je potpredsjednica vlade da je vlada ulaže dosta u razvoj banja u Srbiji, da eto da iskoristimo šansu da se zaista ova banja koja je nekada bila zaista lepota u tom kraju, koja je sad ruina, je tako? Sama zgrada, hotel Mir je prava ruina. Tako je, nažalost, on je u takvom stanju kakvom jeste, tu treba ozbiljna investicija, neko ko je stvarno ozbiljan i ko stvarno želi da radi, i to ima potencijala, naravno da će to da se isplati, jer je banja na vrhunskoj poziciji, infrastrukturalno je na vrhunskoj poziciji, sam sam rekao, blizina autoputa i vazdušnih luka, tako da ona sigurno ima jedan ogroman potencijal, ali nažalost je u stanju kakvom jeste. Rekli ste šta još nudimo turistima, ja sam krenuo u jednu drugu priču, pa ću se vratiti na pitanje. Mi se bavimo pretežno manifestacijnim turizmom iz razloga zato što nemamo velikih smeštenih kapaciteta. To su par restorana koji nude prenoćište i par privatnih kuća koji nude prenoćište, tako da ne možemo da se baziramo na neki turizam koji je dugoročnog karaktera. Ima sada jedan hotel se gradi u Babušnici, meni je to drago, koji će imati smeštene kapacitete, tako da ćemo moći da razmišljamo o nekom dugoročnim nekim programima, da napravimo neki turistički proizvod zbog kojeg bi ljudi došli i zadržali se duže. Naši turistički proizvodi se svode na manifestacije koje traju 1, 2, 3 dana gde ljudi posete. Meni je drago da je Ruj kao planina zaživeo, Stolski kamen je zaživeo, ima stalno, svakog mjeseca dolaze organizovane ture koje su bukvalno nama ni nenajavljene, oni nemaju ni potrebu da nam se jave, oni kontaktiraju planinarski klub, odu, popnu na planinu, prespavaju u nekom privatnom smeštaju i napuste kraj, što mi je jako drago da su planine naše Lužničke kotline ucrtane na mapu planinarstva. To je jedan veliki poduhvat. 2019. je jubilarna godina Ruja, bit će 10. uspon na Ruj. Ja se nadam jednoj velikoj organizaciji, prevashodno s naše strane, jednoj velikoj manifestaciji. Pokušat ćemo da dovedemo što veći broj planinara, da oborimo rekorde po posjeti. Biće velika kampanja, će biti 2019. u znaku Ruja, tako da se nadam jednim velikim i lepim rezultatima. Tu je bazen, ljudi dolaze stalno na bazen. O tome ćemo na kraju emisije o bazenu, a sad znači da još nešto kažemo o sajmovima. Sutra već prvi sajam u Nišu,
Šta prezentujete? Da, to je sajam Expo sajam u Nišu, privreda i preduzetnici, tako je koncept sajma, to je prvi sajam tog tipa u Nišu, vidjet ćemo da li će da zaživi. Kancelarija za mlade i turistička organizacija će imati svoj štand. Ja nisam bio tu par dana i bio sam na nekim službenim putovanjima, pa su moji saradnici su preuzeli obavezu organizacije sajma, naravno će biti Vurde, bit će tu poljoprivrednih proizvoda, prerade prehrambenih proizvoda i bit će tu sigurno eksponati naših fabrika, Lisice, Tigra, De kompanija. Dobro. Jedan posle, Milene, kada ste bili kod nas gost, govorili ste o nekom zajedničkom nastupu u celom okrugu. Ta priča da li i dalje drži vodu, jer to je zaista otvara vrata za mnogo šire prostore. Da, ja sam zagovornik te priče već 3-4 godine, nažalost nikada ta priča nije uzeta za ozbiljno i odrađena na najvećem nivou, uvek je tu neko falio. Mi smo kao tržište koje nudi nešto veoma mali, mogu da kažem, imamo 160.000 stanovnika, ceo okrug, i kad bi mi doveli turistu na 10-15 dana da neko se zadrži duže, ni jedna opština ili Pirot kao grad ne može da ponudi 10 dana neku aktivnost. Može da obiđe Staru planinu, da ode da peca jedan dan će biti u tvrđavi obići grad i popunit će 5-6 dana i uvijek će faliti 2-3 dana da se nešto dešava. Da bi napravili organizovanu turu, ipak je tu pitanje celog okruga, kako bi ja to gledao, i tu bi mogla da se naprave 2-3 turistička proizvoda sa različitim paketima koji bi stvarno imali smisao i koji bi mogli da budu prezentovani na tržište turizma. Mislim da zapadna Srbija ima neko umrežavanje turizacije. Tako, oni su uradili pre 2 godine, mi smo bili zagovornici toga još pre 4-5 godina u tom priči. To su zajednički nastupi na sajmovima gde bi se smanjili troškovi, a gde bi sami štandovi, to je ponuda, bila veoma interesantnija. Možemo da kažemo da smo lideri po manifestacijama, gastromanifestacijama u Srbiji sigurno, naš okrug. Imamo odličnu gastroponudu, nisu samo tu par brendova koje mi reklamiramo, gde je Vurda, Peglana, Kobasica, Kačkavalj, Banica i Sušenica, ima tu još sigurno još 5-6 proizvoda koji mogu da stoje ravnomerno na tom stolu, a do sada nisu promovisani. Tako da sam ja bio zagovornik da okrug uvek nastupa zajedno i da od toga se pravi jedan brend i jedna priča koja drži celinu i koja je zajednički turistički proizvod. Evo sada pripremamo se uveliko za sajam turizma, koji je najveći sajam, drugi, treći u Evropi sajam turizma u Beogradu, koji će biti u februaru mesecu, i turistička organizacija Dimitrovgrada, Bele Palanke i Babušnice će nastupati zajedno na jednom štandu. Neka to bude početak. Pa bili su tako već ekskurzije, da. Bio je čvrsti dogovor, bio u nekom aprilu mesecu, možda i februaru ove godine, da nastupimo prvi put zajedno, ali evo, grad Pirot je već zakupio štand sam. Pre 2 mjeseca iskočili su iz tog klišeja, pa bože moje, bit će valjda neke prilike. Važno je učestvovati, ili tako? Pa da, bit će valjda neke prilike. Pa mogu da kažem da ti zajednički nastupi privlače mnogo više pažnje od individualnih štandova i da to je, svako nađe na tom štandu svoje mjesto i svaka ponuda ima svoje mjesto, ali ova sa strane bočna ponuda dopuni to, tako da to bude veoma interesantno i veoma različiti je profil ljudi koji posećuju tipa štand Pirota i štand Babušnice, tako da napravim paralelu, pa onda oni vide šta ima ovamo, ovi vide šta ima onamo, kad se krenu neki dijalog. A ovako bi imali jedno mesto sve. Tako je, kad se krenu neki dijalog, sve to na jednom mestu, u jednom štandu, i onda to kreće sve to lepo onako upakovano. Može to onda se upakuje veoma fino. Ja se nadam da će ta ideja da zaživi. Evo, Milan, izvinjavam se, to će čuti tvoje kolege iz organizacija Pirota. Pričali smo više puta na tu temu. Možda će doći, evo, neka televizija Pirot bude posrednik. Da, pričali smo više puta na tu temu i mogu da kažem da će i Republika sama i Evropska unija ići ka umrežavanju i finansirat će projekte gde su više nosioca, više lokalnih samouprava, više gradova, cela regija, tako da će to biti ipak neka krucijalna stvar za opstanak turističkih organizacija na ovim prostorima. A krucijalna stvar, letos je bilo upravo vaše kupalište, otvoreni bazen, zaista ne samo bitan za vašu opštinu, nego čini mi se za ceo okrug. Znamo da vi upravljate ovim kupalištem, turistička organizacija. Kako je bilo interesovanje? Mi smo jedan put o tom izveštavali, bilo je problema i sa vremenskim neprilikama, bilo je dosta kiše, ali
kakve, je li bilo žetve ili je bilo slabo? Pa dobro, ja mogu da kažem da je jedna zadovoljavajuća kupališna sezona s obzirom na vremenske uslove, sasvim dobri rezultati i pokazatelji naših prometa. Mogu da kažem da je 15.000 dnevnih, preko 15.000 dnevnih ulaznica prodato po ceni od 120 dinara. Tu je dosta veliki broj mesečnih i sezonskih karata, preko 100 sezonskih karata je prodato. Tu je zakup prostora za hranu, piće i sladoled, tako da je nekih 3 miliona, možda nešto malo i preko, profit bio na bazenu. Velika je tu služba i opsluživanje same zgrade i samog održavanja higijene i čistoće same vode. Tu su i spasioci i sve, ali rentabilnost je opet bila tu negde blizu nuli. Meni je žao što je 37-8 dana u junu i julu bilo kišnih u Babušnici, nije moglo, avgust je izvadio stvar, da tako kažem, sa prometom. Imali smo tu i neke popravke u toku same sezone na malom bazenu, čim se završila sezona opet smo popravljali mali bazen, ima tu još nešto da se doradi. Sam sistem je nekad urađen veoma loši, je kvalitet samog sistema odvoda vode, pa smo to menjali odmah posle, tako da već spremamo sledeću sezonu, da mogu da kažem da ti neki tehnički nedostaci će biti otklonjeni. Meni je, mogu samo da najavim, da mi je drago, da mislim da smo na kraju jednog velikog problema, da će problem pravno-imunitskog odnosa, jedna parcela je tu sporna koja nije uopšte u bazen ili zgrada, nego je tamo na kraju, na parternom uređenju, je sporna sa sportskim savezom, zato ne možemo da dobijemo dozvolu za rekonstrukciju, da će 2019. biti tada, će ta dozvola stići i da ćemo projekat rekonstrukcije solarnih panela mašinskog bloka biti urađen. Lokalna samouprava je obećala da će odvojiti sredstva za rekonstrukciju solarnih panela. Tu je jedan projekat mini akva parka koji je na kraju, koji isto čeka tu dozvolu, onda ćemo tražiti sredstva kako da realizujemo taj mini akva park. A u budžet za 2019. godinu imamo čvrsto obećanje predsednice opštine lokalne samouprave da ćemo dobiti neka sredstva da promenimo dno malog bazena i da će tu biti neke male vodene atrakcije za dečicu, da osvežimo taj prostor. Ko su, da kažem, posetioci? Pa, posetioci su uglavnom iz Pirotskog okruga. Dosta dolaze Vlasotinčani u zadnje dve godine, što je meni drago, zato što je popravljen put iz pravca Svođa, iz pravca Vlasotinca. Ima dosta ljudi iz Niša koji porodično dolaze za vikend u Babušnicu. Tako da mi je drago da nekih 30 porodica se vide koji su iz Niša, koji apsolutno nemaju nikakve veze sa Babušnicom, dođu, nije im velika gužva, nije im skupo, prošetaju, mirno je, promene ambijent, iako Niš ima 3 bazena otvorenih, oni dođu tu, budu, i to su ljudi koji su stvarno stalni posetioci i meni je to jako drago. Uglavnom su tu ljudi iz Pirota, iz Bele Palanke i tako. Rekao si, slede još ulaganja u naredne godine, je tako? Da, ja se nadam da će se rekonstruisati mašinski blok koji je deo, to je solarnih panela koji ide ka mašinskom bloku. Tu je usko grlo i financijski mi veoma skupo plaćamo struju sa onim solarnim poljima, ti računi će se smanjiti i ekonomska isplatljivost izrade tog projekta i sama finalizacija na terenu, za nekih 3 godine će investicija biti povraćena punim kapacitetom solarnih panela. Pošto nam je tema bila turizam, da tako i završimo, dakle da zaokružimo priču, da zajedno konstatujemo, da očekujemo da će obećanja biti ispunjena i da će put Babušnica, Zvornička banja biti rekonstruisan i da jednog dana, nadamo se uskoro, Zvornička banja ponovo živi i vrati stari sjaj. Da, to je najbitniji zaloga i najkrupniji zaloga, jer to je stvar, što se tiče same infrastrukture, to je stvar države. Oni su dali obećanje lokalnoj samoupravi na tom sastanku predsednici opštine, tako da se ja nadam da će to obećanje biti ispunjeno, da neće biti prazna priča, da je to ozbiljna priča. Posle toga već sledi traženje investitora i ljudi koji žele da investiraju u Zvonačku banju. Ja se nadam da je to prava priča turizma i da će banjski turizam u celom Pirotskom okrugu stati na noge. Od toga ćemo imati sve benefiti, sve saobraćajnice koje vode ka Zvonačkoj banji, svi ugostiteljski objekti, benzinske pumpe, naravno, to su ljudi koji se zadržavaju više dana, koji troše, i to je jedna prava priča za sve nas. Hvala lepo. Hvala i vama.
Gledali ste još jedno izdanje Hronike opštine Babušnica. Naš sagovornik je bio Milan Stamenković, direktor turističke organizacije Babušnice. Moje ime je Zoran Panić. Prijatno.